Ako smo uočili grešku, rekli smo nema komunikacije, golman, Veno, drugi isto. Znači treba pričati, pusti moja lopta. Veno, Dane, dođi malo. Dane, pripazi se samo, rekao sam se najmali je sad 7 prešao. Na vrijeme, ne daj mu da se okrene, brzi, rekao sam nisu da se dupla ovdje. I ti, pripazi malo više samo, kad oni iznose loptu, malo se više. I ona je samo mali. Samo jednostavnije. Ne diraj, izdiće! Izlazi, noci! Miloš! Drugi!
Broma. Same. Evo. No. To mali! No. Broma. Igaće će nas giniti.